Ili će trajem da pokažu da mogu da istrče tih 40 km. E, moj Sandro, nemoj da neki sleti u jende, pa da posle cela štampa piše da se ta pera radi protiv ovoga. Ne brini, oče. Nama je važno da se na tim igrama pojavimo civilizovano, kao sam normalan svet. Drži. Ajde, bre, uzmi vodu, šta me gledaš, ajde. Hvala ti. Stani lepo, pa popi. Ma neću da izgubim ritam. Stani, bre, evo i ja ću da predam, stani. Stani, vraćaj vodu. Priliku da vidimo predstavu o prvom olimpijcu Dragutinu Tomaševiću koji je, ja to tako kažem, iz naše kraja, to jest iz Bistrice kod Petrovca na Mlavi i ova predstava je odigrana eto njemu u čast i u čast sporta i da tako kažem i svakako da je veoma značajna pošto predstavlja priču o čovjeku koji je među prvima bio na olimpijskim igrama u Stokholmu, kao što smo čuli u predstavi. Napomenuo bih da je predstava urađena zajedničkim sredstvima Ministarstva kulture i Kulturno-prosvetnog centra, to jest opštine Petrovac na Mlavi, tako da je to, da tako kažem, jedan projekat koji je urađen na partnerskoj osnovi. Sam ideja je potekla od autora teksta i režisera Saše Latinovića i meni je veoma drago što smo konačno dobili jednu predstavu koja će svakako predstavljati i sam naš kraj, to jest opštinu Petrovac na Mlavi. Vi ste već igrali ovu predstavu, verovatno ste učestvovali na nekim festivalima. Pa ovo je predstava koja je, evo, ovo je peto izvođenje, tako da još nije bilo prilike da učestvuje na festivalima, ali nadam se da će biti interesantna za mnoge festivale, kao i uopšte za igranje u slavu 100-godišnjice od Prvog svjetskog rata i svakako od, eto, u slavu našeg sporta. Bravo! Bravo, Italijeta, bravo! Dragutin, Dragutin! Šta je? Što su tobo? Lobo! Pa što si tako krva? Pali su me, baci mi tukli! Pa to! Oni, oni! Pa to je oni! Ja sam li poslednji? Ma nisi, sasa si 37. Pa dobro, reci ko te raskrvario! Meni ne preostaje ništa, nego da pozovem moje dične Srbe pod srpsku trobojku. Tako je! Srbi! Branite svoje ognjište i pleme svom snagom. Živela moja divna vojska! Živela! Živela Srbija! Živela! Srbija! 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 Ovde imamo jedno teško ranjavanje. Tako, brzo pošaljite ili javite da neko dođe da pomogne. Tako je, da! Da! Kako su topla? I samo curi. Oči. E, moj Tomaševiću, a mogao si da ne ideš u rat? Mogao sam. A ja ne dođu u tvoju Bistricu. Ima vremena. Pred nama je čitava večnost. Smrt nema nikakav smisla, rat pogotovo. Da me je Keller zaobišao, da sam bar izbio na čistinu, a da se onako muški ja i on odmerimo,
Znam. Bio bi brz. Brži. I od samog metka. Veličine dečije. Kraj!